šiptari nas čuvaju ovdje! Šiptari nas čuvaju! Od čega šiptari tu? Pičko jedna! Ispred crkve naše šiptari! Oni vas dopratili! Ne psujemo! Ovo nije psujemo! Šiptar tu! Šiptar tu ispred nas, šiptar! Neću da psujemo! Šta ti treba? Neću da psujemo! Šta ti treba, pipu? 13-0, pičko jedna izdajnička! Zbog vladike! Zbog vladike prastamo! Vladika treba dođe kod nas ovde! Ne si izdajnicima! Pičko jedna! Ne, nismo, tek ti ima da kažem. Još te trećemo. 13-0! 13-0! Reci, Peđa, šta ti treba? Reci, šta nemoj, pitam te. Pitam te, šta nemoj? Šta nemoj, bre? Šta će? I, šta? Krem da je praznik. Ja sam Srbin i praznik je. Šiptari nas čuvaju, vladiko, šiptari nas čuvaju. Od čega? Od čega tu su šiptari? I ovde na 2 km od nas šiptari. Ko ih pustio? Zbog koga? Zbog koga? Zbog koga, vladiko? Sačekajte da... Šta da prođe? Šta da prođe više? Reci bre, šta da prođe? Da su čvrste. Reci, Pope. A šta ćemo s ovim? Koliko vodimo Petkoviću, je li pičko jedna? Izdaja! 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 Izdajnici! Pičko! Izdajnici! Pičko! Izdaja! Izdaja! Koliko vodimo, bre, pičko jedna, jeboti pas mater! Koliko vodimo? Ođi u gazivode gore! Pizdati mater! Ide u gazivode! Ajde u gazivode! Ti polaznik da budu gazivode! Ajde u gazivode! Ko je dovedao šiptare pred crkvu! Evo su ti gore na put! Evo su ti na magistralu! Od toga da čuvaju! Od vas! Pička ti matina! Od vas ne treba na čuvaju! Nije te sramota! Gubi se bre, pičko jedna usrana! I Kosovo je! Srce Srbije! Srce Srbije! Srce Srbije! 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 Živela Srbija! Živela Srbija! Živela! Hajde, gubi se bre, pičko, za izdajnike ovde nema mesta! Nema mesta! Ua! Izdajnici napolje! Izdajnici napolje! Nećemo starot! Gubi se! Patro! Koliko je? 13-0, 16, sa Petkoviću? Pičko jedna usrana, jeboti pas mater! Šta nemoj? Šta nemoj? Šta nemoj? Da se selimo, a? A možemo se selimo? Guzica ti u Beograd, pa nemoj, a? Gore imaš! Pičko jedna usrana! Ako vam je iz Beograda da ne, da onda vam odlučujete! Nećete da odlučujete u vaši! Ua, majko! Napolje! Napolje!